Veliki broj radnika se interesuje kakva je sudbina, ne samo njihova, već i Mercatusa uopšte. Kakvi su vaši planovi s obzirom da se uveliko radi za predstojeću sezonu? Da, tako je, vi ste, ta privatizacija je, ajde kažem, nije dovršena, ali je krajnje izvesna i po nekim našim isto saznanjima će ona biti sprovedena do kraja. Tako da u skladu s tim mi smo napravili jedan dogovor, jedan plan za nas i to što ste me pitali, verujem da je jako, jako bitno pitanje za radnike, tako da mi je jasno da postoji ta neka neizvesnost. Dakle, konkretno mi sa tim novim vlasnikom imamo dogovor, to je njegovu saglasnost da ostanemo u 1. maju do kraja godine, možda je čak i u januaru ako nam to bude potrebno, da realizujemo ove poslove koje su trenutno, da kažem, primljeni ovde u 1. maj. I kažem, mi ćemo to, i ostati do tog perioda, verovatno ćemo u decembru, krajem godine se to završiti, a ono što je jako važno je da je naša želja, naša namera da nakon toga preselimo te ljude i te poslove u pogon gde se takođe mi nalazimo, u pogon Gali koji je isto u Pirotu, gde trenutno radi 200 ljudi, a broj radnika koje nameravamo da otprilike preselimo je još nekih 100-120 radnika iz pogona 1. maj. Dakle, nameravamo da ostanemo sa nekim ukupnim brojem radnika od 300 radnika koji je manji, ali je takav zato što nam novi kapaciteti fabrike omogućavaju toj fabrici Gali da toliko ljudi otprilike i angažuju. Da li to znači da bi se radilo u dve smene? Upravo tako, da, to je jedini način na koji bi moglo da se radi sa tim brojem radnika. Da li ste vi razgovarali sa radnicima, da li ste razgovarali o tom pitanju, eventualnom preuzimanju radnika od strane novog vlasnika AH Mure, da radnici na neki način imaju izvesnost da će imati posao? Jesmo, razgovarali smo i sa novim vlasnikom i juče nismo s radnicima još uvek, jer je to ipak vest od petka, da kažemo, danas je utorak, tako da ja jesam dao neko saopštenje radnicima, ali nismo još pojedinačno naravno razgovarali, ali s vlasnikom AH Mura, to jest Miroljo, jesmo razgovarali i mislim da je tu jedan, da kažem, krajnje razuman dogovor napravljen, a taj dogovor glasi da ćemo mi tom broju radnika koji nam je potreban ponuditi ugovore, ponuditi da radimo u kontinuitetu, a od druge strane saopštiti Miroju koje su to radnice, to jest koje radnike, kojim radnicima nismo ponudili ugovor, tako da će svi ti drugi radnici, njima će biti ponuđeni od strane Mirolja, tako da na neki način ljudi ne moraju da budu zabrinuti po pitanju toga da li će biti zapošljeni, jer svi oni koji su do juče radili u Mercatusu će raditi ili u Mercatusu ili u Miroju.